Veliki pozdrav svima, dobrodošli ponovo na moj kanal Balša Pavićević, drago mi da ste ponovo tu na mom kanalu, da me ponovo pratite i nadam se uživate u mojim klipovima. Rekao sam odavno na Instagramu ko me prati da ću jedno vrijeme napraviti pauzu sa snimanjem i da naprosto neću toliko snimati kao prije, zato što imam druge obaveze i nemam sad toliku volju za snimanjem, ali naravno nemojte da mislite da ću odustati sa snimanjem zbog toga što ako se ne trpaju klipovi, trpaju se veliki broj pregleda, čak se preko mailova nude i određene zarade zbog pregleda, a zbog subscribera ne još, zato što moram da dostignem mnogo veću cifru no što sad imam da bi mogao da zarađujem od toga, ali što se tiče pregleda, to je jako dobra stvar i mene jako drago da nastavite da me slušate i da stvarate veće preglede na mom kanalu, zato što je dostigao, moj kanal dostigao veliki broj pregleda i nada se će se tako nastaviti. Uglavnom da skratim priču, trenutno ću napraviti pauzu, ne u smislu pauzu da uopšte neću snimati, možda ću snimati svaki 10-15 dana, mjesec, znači ne mogu vam sad tačno obećati kad, ne mogu sad tačno vam kažem kad, uglavnom znajte da neću odustati, imam još mnogo tema na raspolaganju, zato što sam to sačuvao na svojim bilješkama, sam obilježio neđe oko 40-50 tema koje ću da snimim u budućnosti, sad kad tačno ne znam, uglavnom čisto da znate da nisam odustao, da sam živ i zdrav i da naprosto znate da možete i dalje da nastavite me pratiti. Ako niste pogledali detaljno prošle klipove, pogledajte ih jer sam vam ostavio preko 50 klipova i imate šta da gledate, znači niste, nije da nemate materijal, što bi se rekao. Da ne dužimo tim stvarima, kao što vidite i po samom nazivu, ego i sujeta. Kako je prevazići i kako umanjiti to? Jako bitna tema i jako bitna stvar u životu zbog toga što se mi svi susrećemo sa ovim i jako je to, da kažem, malo zajebanija varijanta sujete i ega. Prošli klip sam snimio kako prevazići ljubomoru kad smo mi ljubomorni na nekoga. Snimio sam klip kako se izboriti sa osobama koje su ljubomorne na vas, ali sam onda snimio klip kako prevazići kada smo mi na nekoga ljubomorni, kada mi nekome zavidimo. Uglavnom, to je, da kažem, takva varijanta je teža kod nas kad smo mi ljubomorni, a ova tema, sujete i ego, su mnogo teže varijante nego ljubomora. Mi stalno čujemo to da, kako da kažem, da sujete i ego nama stvaraju problematiku u našoj komunikaciji sa nama, sa drugima i u samom životu. To nama stvara probleme, ta naša sujeta i ego. I onda želim da kažem da je to nažalost istina, ali taj, da kažem, vodite računa o jednoj bitnoj stvari. Koliko god da su sujeta i ego definicije su slične, ipak su različite. Kao što sam rekao i na prošlim klipovima, snimio sam klip kako se izboriti sa toksičnim ljudima i manipulatorima. To su dvije slične teme, ali ipak su različite. Manipulatori su napadači, a toksični ljudi se mogu nazvati napadačem u smislu da vam crpe energiju. E tako ovo, koliko god da su izrazi isti i različiti su. Ego potiče od latinske reči egini ili ego sam, što znači ja, znači kao prvo lice jednine, ja pa ja. Znači to, kako da kažem, koliko god da ne hranite ego, ne valja hraniti ego, opet nemojte da ga uništite i skroz da ga sklonite sa sebe, zbog toga što ako sklonite ego iz svoga života, tada uništavate sebe i svoju ličnost. Znači nemojte to da radite, koliko god da je ego teška stvar i sujeta je još teža stvar, da vam kažem, nemojte skroz da ga maknete od sebe, jer tako uništavate sebe i svoju ličnost, kao što sam malo prije rekao. Nemojte da ga hranite tako što ću vam danas, da ne dužim, pokazati 4 načina koje sam ja vidio kod sebe čak, kako da smanjite ego i sujetu i da nekako bolje kontrolišete sebe i da suzbijete sebe u nekim kritičnim situacijama. Da počnem, da ne dužim, po 5-6 sati. Prvi način kako da prevaziđete sujetu jeste da naprosto ne tražite potvrdu od samih vas, od drugih ljudi. Šta to znači? To znači da imate potvrdu vaše vrijednosti, da li šta ste vi, šta jeste, da li ste uspješni, da li niste uspješni, da li ste lijepi, da li niste, da li ste duhoviti, da li niste. Znači, uglavnom, nemojte to, mnogi to rade, kao na primjer, u smislu lajkova na Instagramu, Facebooku, Twitteru. Mnogi ono kao u smislu, bitno im je da imaju mnogo lajkova, da imaju više lajkova od drugarice, od druga, najboljeg druga, najbolje drugarice, da imaju više lajkova i oni misle ako imaju više lajkova su bolje te osobe i tako ego raste. To nije dobra stvar i nemojte vi to da radite, pošto sam to primijetio da mnogi to rade. Znači nemojte da tražite potvrdu drugih za vas, za vaše osobine. Zašto? Zato što je to nezasita stvar. Šta znači nezasita stvar? To znači da koliko god imali lajkova, uvijek čovjek nikad ne može biti zadovoljan time. Ako, na primjer, imate cilj da dobijete 100 lajkova i onda
Kad dobijete 100 lajkova, onda vi želite još. Znači, ako vam neko, na primjer, kaže da ste lijepi, onda vi tražite potvrdu od još 3 osobe da ste lijepi. I kad vam te 3 osobe kažu da ste lijepe, onda tražite još 5. I kad vam ti kažu, onda još, znači, to nema kraja. I nemojte vi to da radite. Znači, to je stvarno glupa stvar da vi tražite potvrdu od drugih, jer je to nezasita stvar. Čovjek nikad nije zadovoljan. Koliko god mogu milijardu ljudi da ti kažu da si lijep, ti ćeš i dalje tražiti da si lijep. Znači, to je jako glupa stvar. Kao, na primjer, primijetio sam za sebe na YouTube-u. Koliko god da to, trenutno, subscribera koliko imam, ja sam i dalje nezadovoljan, ja vas da kažem, Balša. Znači, ti šta je, kad te 200 i nešto ljudi prati, 300 i nešto ljudi kad te prati, znači, to, naravno, uvijek može bolje. Neću ja kažem da sad ako treba da se stopirate u nekim situacijama, da sad nemojte da napredujete, da ne idete na bolje. Uvijek napredujte u životu, ja sam to rekao, nemojte sebe da stopirate po tom pitanju. Ali nemojte da sebe, jer to kao što sam rekao, nezasita stvar. Ako imate 100 lajkova, šćećete 300. Kad imate 300, šćećete još 300. Znači, nema kraja tome. Zadovoljite se. Pokušajte da napredujete, ali nemojte da nemate granicu. Druga stvar, to jest drugi način kako da prevaziđete ego i sujetu, jeste da tako što i kada stvarno jeste uspješni i kada stvarno jeste nešto i neko u životu, ne imate neki pečat, što bi se reklo, nešto vas čini posebnim, ponašajte se skromno, jebem li mu mater. Znači, zašto? Zato što sam mnoge vidio da takve ljude koji da se ponašaju neskromno, košarski, znači, brate, budite skromni. Ali ti ljudi koji se ponašaju košarski, neskromno, to su ljudi koji su slabi unutar sebe. Ti koji zikravaju, dižu nos, dižu ponos, to su slabi ljudi. Kao što sam rekao, jaki ljudi ne rade te stvari. Oni znaju da su jaki, znaju da su uspješni i oni nema potrebe da oni dižu nos, da se ne javljaju nekome koga poznaju i tako dalje i tako dalje. Znači, samo jaki ljudi su oni koji ne rade te. I stvarno jaki ljudi jesu uspješni zato što oni ne zloupotrebljavaju to. Oni koji vam se prče, provociraju, dižu nos, oni su slabići. Ja sam upoznala takve ljudi u osnovnu i u srednju školu. Ti ljudi koji to rade, to su slabići unutar sebe. I oni da bi prikrili tu slabost, moraju da se diče, da se prče, da se trče, da bi mislili da su neko bitni. A u stvari su jedovi unutar sebe. Da li me razumijete što ću ja kažem? Znači, morate da znate da veliki čovjek nema potrebe da se dokazuje. Rekao sam na prošlim klipovima, ponovit ću još jedan put. Pravi mangupi faca nema potrebe da on pokazuje to. Kada dođe do trenutka da pokaže to, on će to da pokaže. Ali kada je neko pravi mangup faca kriminalac, on je neko ko uopšte to ne pokazuje. Neko će, svako bi rekao, pa ja nikad ne bi očekivao da je taj čovjek takav. Oni koji izigravaju mangupe, košare, to su za mene mangupi u pokušaju. U tome je poenta. Zapamtite, pravi kriminalac, faca, mangup je neko ko nikad se neće prčiti sa tim. Neko ko je popularan i ko je bogat, ima para, je neko ko se nikad neće prčiti sa tim, nikad se neće dičiti, ja sam bogat, ja sam ovakav, ja sam onakav. Ne. Oni koji će se dičiti i prčiti sa tim su oni koji nemaju to. Da li me razumijete? Shvatite tu pointu i to želim da vam objasnim. I morate da naprosto preuzmete odgovornost za vaš neuspjeh. To je još jedan od jačih načina da se prevaziđe, ali ubraja se u ovaj način, da se prevaziđe ego i sujeta. Kao što sam rekao i u prošlim klipovima, zašto želim da preuzmete odgovornost za vaš neuspjeh? Rekao sam i na prošlim klipovima, koliko god da ste jaki fizički, vazda će se naći jači od vas. Koliko god da ste pametni, vazda će se naći pametniji od vas. Koliko god da ste, ne znam, duhoviti, smiješni, vazda će se naći smiješniji od vas. Koliko god da ste snalažljivi, vazda će se naći osoba koja je više se i bolje snalazi od vas. Koliko god da ste načitani, vazda će se naći osoba koja je više čita od vas. Znači, i zato nemojte da se stalno takmičite u životu. Stalno je vazda će se naći neko ko je bolji od vas u nečemu. Uvijek. Ne samo da želim da kažem da će se kao naći bolji od vas u nečemu, želim da kažem i da će se vas da naći neko ko je gori od vas, nekome kome ćete vi biti učitelj. E tada vi preuzimate tu ulogu da budete nekome učitelj. Evo, na primjer, ja sam mnogima učitelj na ovom kanalu, ja sam učitelj mnogim ljudima koji me prate. Ali prvo nego što sam ja postao nekome učitelj, prvo je mene bio učitelj Bratislav Savić sa kanala Vjerujem u čuda. Oni koji me prate od početka znaju da sam pominjao da mi je taj čovjek dao motivaciju i veliki pozdrav za njega ukoliko me gleda sada.
Znači, koliko god da sam ja sad nekome učitelj, nekad je meni neko bio učitelj. Ja sam toga čovjeka slušao njegove klipove, dosta njegovih klipova, kupio informacije u glavi, stalno kupio informacije i samo kad sam se nakupio informacije i znanja o životu, rekao sam sebi zašto da ne počnem da snimam ja ovo. Zato što pogotovo crnogorskom narodu treba neko ovakav kao ja. Zato što crnogorski narod je jako politak. Svi površno razmišljaju o životu, niko od njih ne raz... malo ko od njih razmišlja na ovaj način. Malo, pogotovo moji vršnjaci, oni su tek truba za ovo, znači bez uvreda, ali trube su za ovo. Znači čak i stari ljudi nisu toliko ekstremni po pitanju toga. Znači to nije nikakva pohvala, samo kažem da pogotovo crnogorskom narodu trebaju ovakvi klipovi, ne ja, nego ovakve teme, jer crnogorski narod je politak, naravno čast izuzecima, neću da kažem da su svi, ali obično mnogi u Crnoj Gori ne razmišljaju šire i uopšte ništa ne znaju o ovim stvarima. Zato je potrebno neko ovakav kao ja da pomogne tim ljudima da malo bolje shvate, upoznaju život. Znači da malo bolje shvate stvari i da šire gledaju to. I vazda će se naći bolji i jači od vas i gori od vas i vazda će se naći neko ko je sličan vama. Da li me razumijete? Vazda će se naći neko ko je kao vi. Njih treba da prevaziđete, ne u novom smislu da ih ponizite, nego da prevaziđete da vi napredujete. Kako kaže ona poznata poslovica, u pobjedu se ne uzvisi, a u porazu se ne ponizi. Samo, izvinjavam, samo sekund. Izvinjavam se, imao sam problema sa laptopom, pa baterija se ispraznila, pa evo, napunio sam da nastavim sa klipom. Treći i bitan način, isto naravno, svi su bitni načini, za prevazilaženje sujete i ego jeste da kada vas neko uvredi verbalno, ne, ako vas neko uvredi fizički, branite se, znači nema tu šta da vam kažem, ako vas neko udari ili još šamari, nema tu, nema, nećete ga pitat zašto si mi udario, no, uleti mu trupačke i doviđenja, znači nema tu šta da se priča dalje, ono, ne, nećeš ga pitat zašto si mi udario, no, uleti ti i njemu i to je to, kada vas neko fizički napane, branite se, znači tu nema šta da vam savjetujem drugo. Kada vas neko verbalno napane, to nije uvreda prema vama. To je, kako da kažem, to je nego vama, nije vama, kako da kažem, ta uvreda ne bi ništa vama bilo, vi se ne bi pogodili ukoliko tu nije vaša sujeta i vaš ego. Ukoliko, znači, prvo da vam objasnim, mi smo ovdje, a naš sujeta i ego su ispred nas. Ako vas neko uvredi, povredi verbalno, kaže vam nešto ružno, povrijedi vas, i ako vaš ego i sujete se uvrijede, onda ćete se i vi uvrijediti. Ako sujeta i ego dozvole da budu povrijeđeni, onda ćete i vi biti povrijeđeni. Znači, to morate da znate, da naprosto to nemojte da dozvolite da dođe do vaše ličnosti. Naprimjer, ako vas ta osoba uvrijedi, kao što sam rekao, vi ćete sad reći kao što si ti to meni rekao, ko si ti da ti mene tako nešto kažeš, znaš li ti ko sam ja, i tako dalje. Znači, sujeta to kaže, ne mi. Mi kažemo kao što ti mene kažeš, znaš ti ko sam ja, i oko te je pravo da ti kao mene nešto kažeš. To radi naša sujeta, ne mi. Morate da shvatite da ako vaša sujeta i ego budu povređeni, tada ćete i vi biti povređeni. Da, kao što sam rekao, nemojte da se pretvarate da ste neko veliki. Znači, morate da znate da u tom nekom smislu nikada nemojte u toj situaciji da budete neko ko će tačno ono lično primati sve na sebe. Znači, mene su neki ljudi znali, mislim, naravno, bit ću realan. Ljudima koji nisam toliko blizak i koji nisam toliko prijateljski, ti ljudima ne dozvoljavam da me zajebavaju zato što ti ljudi, što bi se rekao, nismo zajedno ovce čuvali, da bi oni mene mogli da me sprdaju to. Ljudi koji sam, s kima sam rođen i koji su sa mnom tu cijeli život i koji su mi prijatelji, ti ljudi mogu i da se našale sa mnom i da me po, da ne da me povrijede, nego da se našale, da me peckaju. Ti ljudi mogu, oni ljudi koji s kima nisam blizak i koga znam dan, dva, ne može on mene da uvrijedi i da me on provocira. Znači, nebliske osobe ne mogu to da urade. Znači, bit ćemo realni, odmah da vam kažem. Ali budite neko ko ćete to da ignorišete, jer, mislim, odmah ću vam priznati jednu stvar, da ne postoji naše sujete i našeg ega, vi biste samo ignorisali to što vam ta neka osoba kaže. Ali kao što se rekao, kad se vi uvredite, niste se vi uvredili kad vam neko nešto kaže. Vaš sujeta i ego su se uvredili. Ako se oni uvrede, oni su dio, taj štit ispred vas. Ako taj štit pane, onda će to da dopri do vas. Da li me razumijete što ću vam kažem? Odmah želim da kažem da nema sujeti, da nema ega u našoj prirodi,
našoj prirodi, vi biste to ignorisali, biste rekao, bježi budale na kraju, šta ti mene ima da kažeš na primjer. Znači, morate da znate da uvijek ignorišite to. Ako sujete i ego budu povređeni, bit ćete i vi povređeni. Pokušajte da oni budu jak štit, da ego i sujeta kad budu pogođeni, da ne pane taj štit, jer ako pane, vi ćete biti povređeni. Ako ne pane, vi nećete biti povređeni, ignorisat ćete mnogi. Zašto se neki ljudi lako ljute na neke uvrede? Zato što im je ego previše velik. Kao što sam rekao, kada ih neko uvredi, njih ego povređuje. I kada ego pane, oni se tek uvrede. Osobe koje se lako ljute i iznerviraju, izuzev toga kada, kao što sam rekao, nećete dozvoliti da vas provocira neko koga ne znate. Neko ko vam je prijatelj, oće. Znači, to morate da znate. Neko ko vas uvredi i ako vam ego pane, e onda znajte da, kako da kažem, da će vas i ta osoba potpunosti uvrediti. Znači, morate to da znate. I četvrti i poslednji način za danas, koji sam ja izdvojio, jeste da naprosto nemojte da gajite nikakve iluzije o sebi i slike o sebi. Nemojte da gajite nikakve zablude, jer naprosto ego je, kao što sam rekao, slika o nama samima. Kakvi smo mi i kakva je naša ličnost i naš karakter. To morate da shvatite. Znači, nemojte da gajite ili nemojte da kažem da umišljate da ste vi ne znam što. Da ste ne znam, da nemojte da lažete samog sebe. Da lažete, da se glumački postavljate u toj, da kažem, da stavljate maske u toj, da kažem, interakciji sa drugim ljudima. To ne zna, budite vi, kao što sam rekao na prošlim klipovima, budite vi, budite takvi kakvi jeste. Ko će da vas prihvati, hoće, ko neće, nek se šiša i kraj, mislim, ja nemam što da vam pričam to. Mnogi ljudi pate jer ih neko ne prihvati. Pa šta je ako te ne prihvati? Idi dalje, brate, naći se neko ko će te voljeti. Naći se neko ko će te poštovati, takvo kakav jesi. Budite to što jeste. Nemojte da gajite nikakve iluzije da sad. To ne znači, ako kažem da ne gajite sliku o sebi, to ne znači da ne treba da napredujete u životu i da ne trebate da postignete bolje rezultate u svim sferama vašeg života. To znači da ne kažete sebi, ja sam sad Superman, Batman, Spiderman i sad ću ja da letim. Ne, ne možete da letite, nikad nećete letiti i nemojte to da umišljate. Posmatrajte širu sliku o životu. Kako? Tako što kažete sebi, posmatrajte odnos vas i univerzuma. I kada to vidite, onda ćete tada shvatiti univerzumu koliko ste vi mali i koliko ste vi beznačajni. Samo jedno malo obično zrno u veliku Saharu. Da li me razumijete? Znači, ne kažem beznačajni u malom, u tom negativnom smislu, ste vi niko i ništa. Vi ste vrijedni. Svaka osoba na ovoj planeti je vrijedna. Svaka. Znači, to znajte. Svako ima neku korist ovdje. Svako. A nemojte da umislite, da imate masku i da naprosto sebe posmatrate na taj način da ste vi neko i da ste vi nešto. Znači, potrudite se da duhovno napredujete i da napredujete u životu u pravom smislu kako ja želim da vam objasnim u prošlim klipovima. I to je jako dobar savjet. Kada vidite odnos univerzuma i vas, koliko ste vi mali u cijelom velikom univerzumu, tada ćete shvatiti da ste vi ne beznačajni i da ne vredite ništa, nego koliko ste mali i da će biti sramota da gledate sebe na nekom velikom nivou. Ja sam ispričao onoliko koliko treba, ja se nadam da ste vi uživali u klipu, kao što sam rekao, kako pravit ću pauzu, neću toliko sada snimati, ali uglavnom znajte da sam tu, da sam živ i da bit će klipova, bit će tema, ne znam, da ništa ne obećavam, uglavnom bit će još dosta tema i ja se nadam da ćete nastaviti i me pratite. Ukoliko niste detaljno poslušali prošle klipove, poslušajte njih, zato što itekako ima jako korisnih savjeta koji vas želim da naučim i mnoge druge ljude koji saznaju za moj kanal. Pre nego što sklopim temu i sklopim klip, bacite like i subscribe, ja sam nadam da ste uživali u ovom klipu. Ja vas ljubim i pozdravljam vas, a mi se vidimo u nekom drugom klipu, ne znam kad. Uživajte mi i lijepo mi provedite ovaj ostatak dana. Ćao!